desite šta ima šta se radi. Evo mene ponovo, ovoga puta želim da demonstriram, pokažem koliko je jednostavno lako napraviti vašu internet radio stanicu uz neke minimalne investicije. Znači, potrebno vam je 3 stvari, da kažem, u ovom slučaju. Prva stvar je web hosting, mora biti znači neko mesto, neki hard disk na internetu gde će biti vaš taj radio, a druga stvar će biti alatka s kojom ćete vi da komunicirate s tim serverom i treća stvar će biti sama instalacija softvera koji je besplatan open source, koji se zove AzuraCast, koji služi za emitovanje radio programa. Znači možete imati 1, 2, 3, 5, 10 stanica u principu, zavisi kakvi su vam hardverski resursi i onda ako vam je taj vaš server mali VPS, što god već iznajmite, na mesečnom nivou, na godišnjem, nije bitno, ako je on dovoljan, vi ćete moći da ćerate vaš radio, što bi rekla. Sad, da krenemo te prve stvari, a to je taj web hosting. Ok, radio stanica na internetu je malo drugačije nego recimo web sajt. Za sam web sajt tu postoji određeni materijal koji je na tom web sajtu, kao što je ovaj Hetzner, i to je to, prilike. Nema mnogo tu sad zahteva, da kažem, za prikazivanje ovih slika i teksta. A radio je malo druga priča, tu vam treba, da kažem, malo više hardverskih resursa, jer sve zavisi koliko konekcija imate. Znači, ako vaš radio sluša 10 osoba, oni će trošiti određene resurse. Ako vaš radio sluša 100 osoba odjednom, morate imati 10 puta jače resurse, ali tako. Znači, i u ovom slučaju da ne bismo išli na taj web hosting klasični, mi ćemo ići na neki cloud ili VPS ili nazovite kako hoćete hosting. To vam je u principu kada neko uzme jedan server i podeli ga na 2, 4, 6, 8, 16, da kažem, delova i svakom od tog dela dodeli virtualnu mašinu praktično i na toj virtualnoj mašini vi možete da instalirate određeni software, u ovom slučaju AzuraCast. Znači vi jednostavno možete da idete na internet i da googlujete recimo VPS i onda će mi izaći milion reklama, naravno svako će nuditi svoje, da kažem, usluge, i taj VPS u principu je sve što nam je potrebno. Evo imamo i domaćih provajdera koji će to da vam daju, ali ja sam u principu već zadovoljan sa kompanijom koju koristim već skoro 10 godina, to je Hetzner. Znači ako kucam Hetzner, bacit će me na njihov taj sajt. Oni su ozbiljna firma, ozbiljna kompanija, imaju servere po svetu, najpre Nemačkoj, Finskoj, malo i u Americi, ne znam još gde, nije ni bitno, ali nude određene usluge koje su povoljne i, što je zanimljivo, naplaćujem te usluge po, da kažemo, satu, po minutama. Znači, u slučaju da koristite neku uslugu 10 dana, naplatit će vam tih 10 dana, je li tako? Znači, ne ceo mesec. Tako da su fair. Ako odemo ovde, imamo gore opcije dedicated, naravno najskuplji, najbolji, ali ono kao u ovom slučaju bespotrebno. Idemo na cloud, vidjet ćemo da oni nude sad tu, recimo tih VPS-ova, clouda, kako hoćete, ono kao 4 opcije, nemam pojma. Ja ne bi ni ovu, nego eto kao za $1 skuplju, kao ili koliko već, 50 centi skuplji shared VPU AMD, ovo je već malo više, možete kasnije s ovog plana preći na ovaj, tako da nije problem, možete krenuti od neke jeftinije manje varijante, da vidimo šta nudi taj plan. Znači mi tu imamo zavisnosti koliko gigabajta imamo i koliko memorije nam treba, po cenama naravno ono, da kažem, podeljenih 5 paketa. Ja mislim da treba da vidite samo koliki vam je hard disk i koliko numera vi imate na tom hard disku ili čega već hoćete sa muzikom s kojom hoćete napraviti radio i onda na osnovu toga da izaberete koji paket hoćete. Ja evo recimo primjera radi imam na ovom mom hard disku određene, da kažemo, foldere gde mi je određena muzika i jedna od tih foldera je i DJ Mixes. Ako kliknemo desno na njega, hover miš na njega, vidjet ćemo da tu treba 124 gigabajta ako bi ja želao svu tu muziku da vrtim na ovom radiju. Znači ja bi verovatno za tu potrebu možda uzeo ovaj paket recimo od $15,50 da mi namiri. Ali pošto kažem je sve skalabilno, možete krenuti od nekog recimo ovog 80 GB ili 40 GB,
skalabilna, znači u slučaju da vam zapne, fali resursa, možete pređete na sledeći paket. Ne možete da se spuštate, ako ste izabrali prvo ovaj 360 GB, nećete moći da se spustiti, ja mislim, na 240 tome caka, ali da idete na više, da trošite više para, to možete. I recimo da izaberete ovaj paket, ovde nemam pojma, CPX 11, idete na Get Started, vi biste sad ušli u taj sistem gde bi vas on pitao da se ulogujete ili da se registrujete. I sad ako biste išli da se, nema pojma, registrujete, onda bi, kad popunite ceo taj, da kažemo, ritual registracije, provere e-maila, onda biste mogli da se logujete. Ja već koristim njihove usluge dugo, tako da ću ja odmah krenuti da se logujem, evo, kao imam jedan Yahoo mail koji troši onako za te spamove, sve živo, deeperlink@yahoo.com, imam svoj password i ono vozi miško, login. I sada kada se ulogujete, registrovani ste, ulogovani ste, odlučite da kupite taj neki serverčić mali cloudu, vama će ovde biti samo ova kocka New Project, meni ovde postoji i ova Azuracast zato što sam već kupio, koristim taj jedan server, testiram stvari, isprobavam, sve živo, znači on već radi, da kažemo, ali vi kad biste otišli ovde biste u stvari izabrali sa New Project, nazvali biste ga projekat, recimo, ili nemam pojma, moj radio, evo, moj radio, tako nazovete, recimo, taj vaš projekat, onda biste vi mogli da kažemo, da uđete tu i da dodate server, kao create server, u mom radiju i onda vi tu birate, sad vidite, imate više država gde evo ima i Singapur, Amerika, Helsinki, nije bitno, koji od ovih operativnih Linux sistema želite odmah da vam se instalira, da ne gubite vreme, znači oni odmah mogu da vam isporuče ovaj server, ovaj VPS, ovaj cloud sa Ubuntuom, recimo, kakvu želi, ovde birate, znači, taj paket i sad, recimo, ja sam teo ovaj AMD, nemam pojma, evo ga ovdje Intel AMD, ako izaberem taj, znači tu ćemo da vidimo koje su nam sve opcije bile, evo ga ova 80 GB, recimo da sam izabrao tu, evo 80 GB, nije bitno kao. Idemo dalje, ovdje ništa ne morate dirate, ništa ne morate da dirate, da podešavate uopšte, a sve što treba na kraju da uradite je da, ako želite da date ime tom serveru, i onda ima ovdje Create and Buy Now. Kada kliknete na ovaj crveni da kupite, vi ste u obavezi da platite taj račun, koliki god on bio. Onog momenta kad kliknete na taj taster, vama počinje se naplaćuje ovaj server i, kažem, oni se naplaćuju ono kao u fazonu po praktično minutima, ali istaknuta je cena ako svih mesec dana koristite te usluge, ukupno ne može biti više od 7,05 evra. Znači, tu ima i dodatnih stvari, nije bitno. Uglavnom, ja sam ovo sve odradio, ja imam taj server, znači mi ne moramo da, vi biste morali, ja ne moram da kupujem novi, čak ovde vidite kako je lako obrisati taj projekat, delete kao obriši sve vezano za taj projekat, nije ni bitno. Tako isto i ovaj server koji već ovde imam, koji postoji, evo ga, jedan server kupljen, mogu ladno da obrišem i čim ga obrišem, čim više server nije upotrebi, automatski više ne plaćate novac. Znači, u ovom slučaju ja ću platiti, ako sam ga koristio 7 dana, umjesto 7 evra, nekih, nemam pojma, 2,5 evra, nije bitno koliko. To je ta fora kao, naplaćujem praktično po minutama. I sad, pošto taj moj server, znači, koji je kupljen, je već korišten za nešto, ja bih želeo da ga rebuildujem, što bi rekli, kliknut ću na to ime Ubuntu 4 GB RAM-a, otići ću ovde, gore ima gomila ovih opcija, vi za sada sve što treba da iskoristite, ako prvi put uzimate server, vama je on već spreman, da kažem, on već ima taj Ubuntu koji smo malo pre kao izabrali i kupili. Ali pošto je meni već napunjen taj server s nekim testovima, ja ću da idem na rebuild, ali ću isto ovde da izaberem, znači, taj Ubuntu kao što smo izabrali na onoj, evo ga, 24.04, i nevjerovatnom brzinom će on, evo, rebuild, sve što treba da uradimo je da kopiramo ovo ime od ozgo i da ga pastujemo dole i kliknemo rebuild, on će za manje od minut već vama, evo, dole ispisuje poruku, server kreće da se pravi, bla bla bla, i u momentu, manje od minut, on će već biti spreman, evo ga već, spreman je za upotrebu i vi ste sada na taj vaš e-mail gde ste se registrovali, dobili instrukcije za taj server, drugim rečima username, password i IP adresu.
Mi sad kad odemo na naš email i kliknemo na taj mail što smo dobili od Kecera, dobit ćemo sledeće informacije, znači vaš novi server je instaliran, kreiran i on se nalazi na ovoj adresi ovde. Ovo vam je username, on je uvek root, kod tih servera je VPS-o, znači username je uvek root i ovo vam je password koji je dodeljen u startu, je li tako? Znači mi sad imamo taj credentials, te, da kažemo, stvari osnovne s koje možemo da pristupimo serveru. Ali kako da pristupimo serveru? Tu dolazi u pomoć jedna druga alatka. Biće vam potreban program s kojim ćete vi, klijent, da kažem, s kojim možete da pristupite vašem serveru. To je ovaj moment koga se svi plaše, ali ne bi trebalo da se plašite uopšte ako nikad to niste radili, vrlo je prosto, samo treba pratiti uputstva. Znači u ovom slučaju ta alatka se zove PuTTY, P-U-T-T-Y, ja kucam u Google PuTTY i on mi kaže ok, evo ga gore putty.org, kao to je ta alatka, download PuTTY, vi možete već to vidjeti, to vam je kao telnet client, ili tako? Evo, vratit ću se, znači, PuTTY is an SSH, znači, telnet client, developer, original, bla, bla, bla. Open source software, znači, to je napravljeno pre 200 godina i dalje radi posao, tako da ne morate da ga menjate. Ima drugih, boljih, sigurno, ali ovo je okej. Ja sam ovdje otišao na ovu prvu verziju, instalirao sve to i sad, pošto sam to sve instalirao, to meni radi. Znači, ja sad sve što treba da uradim je da odem na taj email i da ubacim te podatke ovde i da se ulogujemo na taj moj server. Evo ga, znači, odlazim na email, iskopirat ću IP adresu, vratit ću se u PuTTY, stavit ću ovde, kliknut ću na open, PuTTY kaže warning, potential, security breach, bla bla bla, prihvati sve to, znači da prvi put se kačite na taj server pa nije upoznan s njim. Username, kao što vidite, login je root i onda kliknete enter i onda sada idemo ovde i kopiramo, jel tako, ovaj password, vratimo se u PuTTY i sad pazite, ovde ne radi ta fora kao iz Windowsa Ctrl-V da vam pastuje. Ovde da biste pastovali ovaj password koji smo mi sad kopirali, morate kliknite samo jedno u crno ovo polje bilo gde, desni klik miša. To je to i enter i taj password je ubačen tu. I on kaže, ja vam ušao si u server, bla bla, da vas ne davim sad tu, pita koji vam je trenutni password. Još uvijek je ovaj, pošto ga nismo promenili, opet ću kliknuti desni taster miša, bam, enter. On kaže koji je novi password. Vi sad ovdje jednostavno treba da ukucate vaš novi password za taj server, jel tako? Budite domišljati, ali uzmite papir i olovku i zapišite taj password. Root je username i taj password treba će vam ono kao. Kada unesete novi password, da stvari ne bi bile mnogo komplikovane, ne vidite ga, jel tako, morate ponovo da ga unesete, kao da ga ponovite, jel tako, da on proveri da li ste oba puta ukucali sve to ispravno. I evo, kad sam ukucao ponovo password, kliknem na enter, on kaže, evo, ušao si, ti si sad root master, ono kao gospodar ovog malog servera, možda radiš s njim šta god hoćeš, šta bih hteo da radiš, ja sam u fazonu, ja bih hteo da instaliram software koji se zove Azura Cast, samim tim, znači trebalo bi da odem i da jednostavno kucam ovde, znači Azura Cast, Azura Cast, ajde kao, pričam malo po naškom, malo na engleskom, ne hosting, ovo je prvi, to je ponuda gde vi možete ovo što vi sami radite sad da vam naplaćuju, recimo, evo, to je baš upravo to. Sad ako biste hteli da idete i da streamujete, znači da se ne bavite svim ovim što ja sad radim, znači da sami imate svoj radio, nego da od neke druge kompanije jednostavno hostujete tamo vaš radio. I šta sad je fora sa tim svim, da kažem, kompanijama? One su sve cool, ali vam daju manje resursa, da se razumemo. Sad ono kao, vi procenite, recimo ovo je sigurno veoma povoljna ponuda, jel tako, imate Shoutcast i iCast servere, to su dve kompanije, FreeSource isto, da kažem ne kompanije, ali ono kao solucije, ovde vidite, znači za $7 vi biste mogli umjesto onog vašeg tamo, jel tako, servera koji pravite, mogli biste da imate ovaj. Ali vidite, već ja vidim jednu caku, recimo, vi na vašem serveru tamo koji budete napravili, možete staviti da vam bude ovaj streaming 320 kbs, a to vam je tek dostupno ovde za $14, razumete? A u ovoj najjeftinijoj verziji 128, znači, ako su vam fajlovi MP3 svi urađeni na 320 kbs i želite taj kvalitet zvuka da ide u etar, onda biste već morali da platite $14. Ok. Znači, ovo su vam opcije, znači, koje već postoje komercijalne,
komercijalni, ali mi pravimo našu opciju i dole se nalazi taj sajt AzuraCast, ako klikneš na njega, pojavit će se njihov website. Da ne bi mnogo komplikovali, ja ću odmah da kliknem na ovaj plavi taster koji je jedini plav ovde, install AzuraCast. I imam ovde opcije one click installers, ako ste uzeli usluge kod Linode, Vultr, vi niste. Vi imate self-hosted, vi sami hostujete, self-hosted installation i tu je preporučen Docker, ako kliknemo ovo install AzuraCast, installing, evo vidimo, ovo su vam komande koje vi treba kopirati i pastujete onaj crni ekran, da kažemo. Znači, sve što treba da uradite je da kopirate ovo i da prebacite ovaj crni ekran, je li tako? I stvari će da same da se odvije. Evo, gledajte sad, znači, prvo idemo na ovo prvu. mkdir, kopiram sa Ctrl-C, mogao sam naravno i desni klik miša copy, šta god već više volite, i ovde uđem i samo kliknem desni klik miša, paf. Već ga vidite kako ga je pastovao i onda enter. On je odradio tu prvu komandu. Idemo na drugu. cd, znači ovde će sad onda pređi u taj folder koji je upravo kreirao. Kreirao je folder na tom hard disku na vašem serveru. Evo ga, prelazi u taj folder. Onda kaže daj da pokupim, jel tako, sa ove web adrese određeni software. Vi odete ovde, kažete desni klik opet. Enter, znači i dalje sve, dokle god vam ono ovu root Ubuntu i šta već ispisuje, na konju ste. Na kraju mora da bude ova taraba, znači na konju ste kao. Idemo dalje, znači imamo ovu četvrtu, da promenimo, znači tom folderu da bude, ne znam šta, ono kao permission rights, jevi ga, da možda da se snimaju failovi u njega, ok, i imamo zadnju, znači tu komandu za instalaciju. Sad kad kliknem zadnju ovu komandu, on bi trebao krenuti da se instalira, i stvari bi trebalo budu, vi samo sednete i čekate, uzmete, popijete, neko, opustite se. Pre toga morate da odgovorite na par pitanja. Moj savjet je da odgovorite sa velikim slovom. Ako je on ovde stavio Docker does not appear to be installed, ne postoji Docker kao na vašem serveru, kao da li želite da instalirate, on je rekao veliko Y, ja kažem veliko Y, hoću, yes, onda on kreće da instalira taj Docker. Docker vam je kao, kako bih rekao, software s kojim možete da instalirate druge softvere, ajde da kažem najprostije, barem tako sam ja shvatio, ono kao. Ja sam isto ruki do neke mere u svim tim profesionalnim, da kažem, stvarima, ali sam dovoljno, ono kao, vičan da mogu, mnogi stvari sam sam odradio i hostujem sam svoje servere, znači, da kažem, ono, imam neko znanje, ajde. Vaše trenutno izdanje kaže je rolling release, hoćete da pređete na stabilnu verziju, kao ne, on kaže n, rokamo rolling release, let's roll. Sada on to skuplja neki software sa, tako, nekih servera, vidite, on ga skida, kako koji skine, on napiše complete i verovatno tomu sve treba da bi instalirao AzuraCast. U jednom momentu ću vas pitati na kom jeziku želite da nastavimo ovu instalaciju, tu ima jezika, nema srpskog, tako da default je English, idemo enter. On kaže ove portovi na vašem serveru će biti dodeljeni za te radio stanice, bla bla bla, da li ćeš ti nešto tu da menjaš? Ja ne znam ništa, menjam, klikćem no, to mi preporučujem. Da li je da napravim custom plugins, nemam pojma, šta je to, no. Enable web-based Docker image updates, kaže yes, što da ne. Kaže on yes, verovatno da to treba. Block common bots, ne, no. I kreći, kaže server configuration complete, ok, i onda on sad tu kreći sa svojim nekim instalacijama, svega živoga, i u principu ako sve ide svojim tokom, ako je sve normalno, završit će se ono, nakon izvestog vremena i vi ćete dobiti, evo ga, gotovo je već, vi ćete dobiti tu jednu adresu koja je jako bitna, s kojom ćete nastaviti instalaciju. Znači, mi smo sad prebacili program na server, mi smo sad pokrenuli instalaciju, sad nam ostaje da uradimo takozvani taj setup, kao kad instalirate Windows, morate malo ovo, podesi ovo, podesi ono, tamo vamo, i ovde isto ima posla, ali u principu ništa nije komplikovano, ja sad samo pokušavam da napravim to, ovaj video da bude na najprostiji način, da svima vama ne bi mnogo bilo ono kao previše mi je ovo, nije previše, samo se pustite ako imate
ono, 500 dinara da se igrate kao u toku meseca, kao možda bolje umjesto pakle cigareta, nemam pojma, kupiti jedan VPS i igrati se s njim, pogotovo sa ovom kompanijom Headster, ne možete ništa da izgubite, tako da, let's go. On kaže, Azurecast installation complete. Podsjeti http ovu web, ovo je vaš stvari to, ako pogledate ovdje u ovom Headsterovom e-mailu, to je ta IP adresa, 157.180.32.74. Znači, to je to, nema laži, nema prevere, to je ta isto ovdje. Znači, kopirate to i odete jednostavno i kažete, evo recimo, tu adresu, enter, i pojavljujemo se ovaj ekran odmah, veoma velikom brzinom, gde vrlo jednostavno treba da unesete vaš e-mail i password. Ja sam ovdje opet unao taj moj, kažem, e-mail koji koristim za koje kakve gluposti, za sve živo, da koji nije moj glavni e-mail, nego ono, znaš, imaš uvijek neki e-mail za te gluposti i dole password. U ovom slučaju sam naravno upotrebio isti password kao i što je za server, da se ne bi mnogo zagubio. Naravno da bi trebali passwordi da budu različiti na svim mestima, ali šta da vam kažem, u ovom slučaju za ove potrebe testiranja uzimamo taj password, idemo na create account, napravi account. Google pita da zapamti. Kada se pojavi ovaj ekran, vidite da je vrlo prosto, oni su ono straightforward. Prvi step smo već uradili gore, create account, sljedeći step je create station. Znači, vaša radio stanica, kako će da se zove name, ja ću reći, evo, lagano, već sam to i radio. I sad ono, kao, nemam pojma, reći ću ovdje u opisu u vezi čega je moja radio stanica, koju muziku puštam, ono, to je vrlo jednostavno, treba samo da popunite koji muzičke pravce ćete da vrtite na toj vašoj radio stanici. I evo ja sam odlučio, rekao, ajde, stavit ćemo hip hop, easy listening, chill out, breaks and, nemam pojma, jazz i soul, evo recimo, to ne budu pravci, mada će on naravno da vas pita koji, ajde kažem, ono pravac, ja ću reći, evo ovdje, ovo je easy listening, to je neki, kako bi rekao, pravac gde je ono laka muzika, nešto nije napeta, ne znam šta, website ako imate stavite ovde, u ovom slučaju ja bi recimo za moje radio stanice stavio deeplink.stream, nije bitno, time zone gde se nalazite, znači ono kao, tu bi trebalo staviti pravi time zone, znači ono kao, nemam pojma, verovatno bi trebalo izabrati tu nešto što nama odgovara, ovo je Afrika, znači verovatno bi trebalo naći Evropu, evo vidimo ovde imamo i Ameriku i ne znam šta, Chicago, bla bla bla. Verovatno treba ići naći ono kao, verovatno postoji Belgrade ili Europe. Evo ga Belgrade, znači ako smo u Beogradu recimo ili u Srbiji da kažem stavili bi Belgrade i to je to. Ovo ostalo ništa ne dirati, samo kliknite create and continue. Onda dolazimo do ovaj step 3 system settings, customize Azurecast settings. Znači treba ubaciti određene podatke kao što vidite ove crvene zvezdice, znači mora, site-based URL, to bi verovatno bio ovaj gore moj sajt 157.180.32.74, u ovom slučaju to vam je vaša IP adresa. Ako ste već imate ime, web adresu, da kažem web domain, recimo mojaradiostanica.com, možete i to da ubacite, ali ja na početku stavim znači tu IP adresu. Ovo ostalo ne bi ništa dirao, znači pošto mi je samo tražio da stavim, jel tako to, security, privacy, ostavit ću ga kako on već sam podesio, za sad nek to sve ostane i services, nek sve ostane tako, to ćemo kasnije podesiti, idemo save and continue i doći ćete na novi ekran, znači završena je ta instalacija, sve živo. Ovdje vam kaže Azurecast user, vaš user email, my account, administration, dve glavne stvari kao tu. Da li želite da donirate, pošto je ovo besplatan, free, open source software, da kažemo, ako vam se svidi, dajte im $1, 2, 3, 5, 10, ako imate ono kao interesa. Dole vidimo da ta naša stanica lagano postoji, ali još uvijek nije, kaže station offline. To station offline, to će trebati malo vremena da zaživi, jer prvo moramo da ubacimo neke pesme tu i da napravimo neku playlistu, ili tako. Da bismo to uradili, mi moramo da idemo na ovaj manage taster i kad se pojavi ovaj novi ekran, tu ćemo da vidimo, evo, lagano, hip hop, easy listening, ono što sam ja napisao, tako, description, opis stanice, a stanica se zove lagano.
on the air, informacije u vezi svega, ništa još uvijek nemamo. Imamo neki public page, podcast i schedule, od svega toga vas interesuo prvo, a to ćemo malo kasnije. Song request, znači to je opcija da ljudi mogu da traže pesme, ono kao pusti mi ovog, pusti mi onoga, ne zanima me sad. Streamer DJs, to znači da neko od kući ko je DJ može uz pomoć određenog softvera da streamuje direktno na vaš kanal, da kažemo. A ove dve su, ni to me sad trenutno ne zanima, to je Advance. Zanima me samo ove dve. Broadcasting Service Icecast, Auto DJ Service Liquid Soap. Znači to su sve open source softveri. Ovaj prvi služi da jednostavno streamujete, on će da streamuje javnosti preko određenog linka, ili tako, preko određene adrese, to što vi puštate na ovom radiju, a Auto DJ Service vam je jedan, kako bi rekao, online cloud player, gde vi stavite njemu pesme, napravite playlistu kao što ste nekad radili u prošlosti na nekim aplikacijama kao što je Winamp ili neki drugi music player. Vi jednostavno natrpate tu sve vaše MP3-ove, kažete mu play, ono, kao pušćaj. To isto to samo što nemate taj grafički doživljaj, nego muzika ide, ali, da kažemo, ono, kao treba je pokrenuti. Znači, da bi pokrenuli, prvo morate da damo neku muziku, idemo na Music Files. Dobro, kako dodati muziku, imamo dve opcije. Jedna je da jednostavno iz vašeg Windowsa prevučete fajlove ovde ili da ih izaberete. Znači, ako ja odem na neki folder moj i kažem daj nekih 10 pesama čisto da imamo, evo, ne znam koliko sam izabrao, 12. I reko prevuci sve te fajlove ovde i onda on kreće da ih uploaduje. Kao što vidite, to zavisi naravno vaše internet konekcije, ali i veličine fajlova. Ovi fajlovi MP3 koje ja puštam ovde, snimam, su mali, nisu nešto veliki, to sve ide nekom solidnom brzinom, a u jednom momentu on će sve te numere koje ste mu dali da stavi na vaš server i vi sledeći korak vaš bi trebalo da bude da napravite playlistu, znači da napravite neku listu pesama gde ćete dodati ove pesme. One su tamo, ali još uvijek on ne zna za njih, ne postoji playlista, da kažem, mora da ima da postoji neka playlista. Da biste ih dodali na playlistu i napravili playlistu, morate da ih selektujete ako jednu za drugom ili da kliknete ovde gore da sve pesme uzme i da kaže u obzir. Ja sad ne znam da li je on ukapirao i ove što su na drugoj stranici, sad ćemo da vidimo. Ne, morat ću mic po mic, ok. Evo, prvo ću ovih 10 ovde da dodam i jednostavno odem na playlistu i on kaže postoji već jedna koja se zove default ili ćeš da napraviš novu playlistu, on kao. I ja kažem, nemam pojma, ajde, napravi nova, nek se zove, evo, nova lista, evo, kao. Nije bitno, save, i ja sam stavio tih 10 pesama na tu listu, idem još ove dve da pokupim ovde, isto odem na playlistu, stavljamo je na novu listu, save, i sad su one na toj playlisti, jel tako? Vama program automatski ovde govori desno da je on to sve uradio, updated, ali s leve strane ispod ovog lagano i vremena imamo jedan zeleni, da kažem, taster Start Station. Ready to start broadcasting, click to start your station. I vi kliknete na to. I onda zbaci na ovu stranicu Update Station Configuration, koja se inače ovde nalazi. Evo, vi kad ste kliknuli ovaj taster, on je u stvari isto kao da ste izabrali ovo Restart Broadcasting. Okay. I trebalo bi pod jedan da uradite Reload Configuration, jel tako? Znači, ja mislim da kad kliknem na ovo, da će on krenuti jednostavno da ubaci onu našu playlistu, onaj naš player i da verovatno pokrene ceo sistem i da krene stanica. Reload configuration, are you sure? Yes. Razlika između restart je da u ovom slučaju reload svi slušalci koji su trenutno prisutni, nakačeni na vaš radio, neće biti odbačeni, nego će samo biti možda sekund, dva tišine, ali će muzika da ide dalje, a onaj drugi slučaj da će oni biti, da kažem, odbačeni i morat će ponovo da se nakače na vaš radio. I on vas baci na kraju na ovaj vaš, da kažem, ono, profile, lagano, on the air, now playing, playing next. Sad, potrebno je određeno vreme da ovo sve krene da radi, da kažem. Znači, on ovde kaže broadcast service, icecast running, auto DJ service running. Znači, to je odličan znak, ova dva zelena, to je sve cool. I sad, ja kada bi probao direktno da slušam taj radio odavde, on bi se možda i čuo, ček da probam. Evo, kliknut ću ovdje na play. Da.
vi već čujete taj radio, ali ne znam koliko mu vremena treba neko vreme da on počne da bude emitovan i preko vaše public page, evo. Ali prvo ćemo da bi probali samo da ovo radi u svetu, što bi rekli, znači ako bi ja sad uzeo i kopirao ovaj link, evo ga ovde, i poslao recimo nekim prijateljima, nekome kao je poslušaj moj radio, evo, control copy, odem ovde, otvorim browser, ukucam ga gore, i ako bi došao ovde i kliknu na play, vidjeli biste da taj moj radio radi i da sad ako bi ja vama poslao ovaj link, vi biste mogli to da čujete. Ali fora što postoji taj neki public page, evo ga ovde, gde vi kad kliknete na to, on vas baci na ovu kao stranicu, web stranicu da kažem, gde taj radio, jel tako, bi trebalo isto se čuje. I sad kažem, potrebno je neko vreme da ovo sve zaživi, znači ja kad odem ovde i kliknem na play, to još uvijek neće raditi i sad ja ne znam tačno, nisam uspio ni da, ali evo, testirat ću, probat ću sad koliko vremena mu treba da on i na ovom public page-u, da kažemo, lagano vrti taj moj lagano radio. Problem koji stoji naravno je i dalje taj što mi gore imamo tu IP adresu, tako, znači to nije neko ime, sad vi biste rekli ja ću moj radio se zove, recimo, nemam pojma, Radio Dunav, i umjesto ovog gore 157.180.32.74 vi biste da bude radiodunav.com i public lagano, nije bitno, ali da ne bude, i to možda se postigne, znači ako ste vi registrovali vaše ime, neko, jel tako, i ako to ime upućuje taj domain, da kažemo, na ovaj IP adresu, onda bi ovde moglo umjesto te IP adrese da bude i vaš domen, da kažem. Ja sam to sve već uradio i izabrao sam neki domen koji im koristim, treba uskoro da istekne, tako da on je već potrošen, praktično pravilink.online. Čudno ime znam, ali postoji takvi domeni. I sad kad odem ovde na Advance, on mi kaže kao nije secure, nije siguran ovaj tvoj server, pravilnik online, kao morao bi da napraviš da bude HTTPS, da ovde ne piše not secure, nego kao da imamo neku validnu licencu, kao. To sve može se podesiti u ovom programu AzuraCast, ne bi mnogo da davim, ali evo možda dam ono kao samo neke smjernice. Ako bi se vratili na taj njihov panel i otišli gore kliknuli na AzuraCast i otišli na, nemam pojma, administraciju, system settings, umjesto ovog HTTP mi bi tu stavili, znači, taj naš, da kažemo, pravi link online umjesto ove IP adrese, jer to je naš website koji baca na to, na ovu, da kažem, evo, HTTP. Ja ću staviti samo ovako pravi link online. Ok. Save changes. Dobro, on kaže, nema što tako, evo, HTTPS, dve tačke, dve kose crte, save changes, on kaže, ok, snimljeno. Security, privacy, tu već vidite ono kao da se spominje taj HTTPS, services, evo vidite, da biste dobili taj HTTPS, postoji jedan besplatan Let's Encrypt, da kažemo, sajt koji će vam dodeliti besplatno tu sigurnosnu opciju da kad posjetite vaš website da on kaže sve u redu, znači mi ćemo tu da roknemo ovaj naš domen HTTPS pravilnik online i stavit ćemo recimo onu našu adresu deeperlink@yahoo i mi ćemo to da snimimo, pošto ovde kaže da bi ga generisao morate da snimite prvo save changes, evo ga, generate certificate, pustite ga malo on tu nešto da radi, kada odradi sve to živo, jel tako, vi ćete imati praktično spreman sertifikat i kad neko posjeti vaš sajt pravilink.online u ovom slučaju, on će biti, da kažemo, zaštićen, validan za te moderne brauzere tipa Google Chrome, Mozilla Firefox i ostali. Znači sad kad kliknem na F5, na pravilnik online, evo F5 osvežavam browser, on kaže, yes, kao, welcome baby. Nema više onog obaveštenja, nego kao sajt radi normalno. I sad je fora da vidimo da li je proradio i onaj naš, da kažemo, public page. Otići ćemo ponovo na AzuraCast, dole ćemo se spustimo,
da vidimo kao, ovaj kaže i dalje station offline, kažem, treba nekog vremena, ali nije ni bitno. Hoću da vidim kad dođem u manage i sad recimo ovdje imamo ovaj public page, da li će nešto se promeni. I sada da vidimo, kad sam se vratio ovdje i sačekao nekih minut, 2, 3, nije bitno, već vidim gore da se stvari menjaju, znači on the air piše now playing, šta se trenutno pušta, ain't no ransom without a hostage, Frankie Valentine, a sljedeća pesma je All I Ask, ok, streams vidite ovdje već da ona isti, kako bi rekao, lik koji sam ja koristio, i dalje tu, nije bitno, ali public page, sad kad klikne na public page, ovdje, evo recimo kliknut ću, pojavljuje se ovaj, ali sad više nije da je stanica offline i ne znam šta, nego već piše izvođač i ime pesme, kad pustim u play. Vidite da pesma ide, znači ovdje gore umjesto 157 sam 03274, sada ako bi ja došao ovdje i napisao ono pravi link online i ovo sve isto, ja bi dobio sada gore da adresa nije više ono unsecure, ne znam šta, nego bi imao onako kažem legalan jedan link, pravi link online, public, kroz lagano, sa mojom radio stanicom, ako bi poslao prijateljima ili reklamirao se negde, svako ko bi došao ovdje bi mogao da krene da sluša moju radio stanicu. To bi bilo to, pošto je program, da kažem, ovo je jednostavno bilo, ima tu raznih podešavanja i zazalica ovo ono, ali mislim da je ovo već uputstvo kompletno od početka do kraja, gde vi nemate radio stanicu, imate 500 dinara, uložite 500 dinara, malo truda, i sad imate radio stanicu, je već neki uspeh. Ja sam lično ovo pokrenuo pre mnogo godina kako bi sve svoje MP3 fajlove mogao da imam na, da kažem, na internetu i gdje god da se nađe da mogu da slušam. Ja već furam nekih, sigurno 15 godina moj radio, on se zove deeplink.stream. Evo, kad pogledate, znači deeplink.stream, to je moj radio koji vrtim već kao 15 godina, imam nekih 7-8 kanala, nije bitno, i to je već nešto što radi neko vreme. Cijela poenta je da sam ja koristio određeni softver, koristio sam određeni softver do sada i sad bih hteo da pređem na taj AzuraCast, tako da i ovo uputstvo koje sam ja napravio u stvari je služilo, ja sam prošao kroz sve to i sad sam spreman da pređem lagano na taj AzuraCast i da nastavim da vrtim moje radio stanice, 7-8 komada koliko ih imam. Ovo je stari sajt, nema veze, ali radi i nemam pojma, ja imam u svakom ovom momentu na svim ovim kanalima nekih lupa sad 100-150 ljudi koji to sluša, tako da to je moj hobi, da kažem, nisam ništa zarađivao ili imamo neke inhibicije, ali vi možete da napravite radio i da pokrenete sve to i na kraju da nađete i sponzore i ne znam šta i da zarađujete od toga ako uspete i ako je vaš muzički izbor dobar i vi želite krenete od početka i volili biste sami to, da kažem, odradite i da imate te neke uvek dobre resurse, jer sa ovim Hetzner serverom i to su malo zbiljne stvari. Ono sve što sam ja na početku rekao, idite uzmite VPS od koje kakvih kao kompanija, mnogo od njih sigurno jesu dobre, ali mnoge su i škart, kao desit će se da napravite radio, sve krene i čim dođe peti slušalac, on počne da prekida. Da li me razumete šta ću kažem? Znači, kad radio prekida, to je nešto najgore na internetu, to vam je kao kad gledate film koji prekida, ili video, ili ne znam šta, i radio, i muziku, čim nešto prekida, zastajkuje, ljudi pobegnu, kao. Znači, u startu je bitno da napravite stvari, da podesite stvari kakve bi trebalo da budu i da tu nema nikakvih prekida ničega i da u slučaju da sad imate veći broj ljudi, resursa, možda i sponzora i nečega, možete to da upscalujete, što kaže, da pređete na next level s jednim klikom miša, samo pojačate resurse i idemo dalje. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo kao objašnjenje i uputstvo. Ako jeste, lajkujte, prijavite se na moj kanal i budite ubeđeni da će biti još ovakvih videa. Naravno da je ovo nič, da ovo malo ljudi interesuje, ali ja mislim da je zanimljiva tema, jer ja bih voleo da vidim kada bih želeo da pokrenem svoju radio stanicu ili ne znam šta, da neko napravi ovakav video, tako da mislim da je to okej. Ajde, pozdrav svima.